Časni oci, draga braćo i sestre, srećan i blagosloven današnji praznik, Sveta i prepodobna Mati naša Paraskeva. Veoma poštovana svetiljka u našem narodu, naše majke veoma poštuju Svetu Petku, pomaže im u njihovim molitvama, ispunjava molitve, u mukama životnim, porodičnim, u raspećima našim ljudskim. I to jeste smisao naše molitve, braće i sestre, da vapijemo našim sveteljima za sve ono što imamo u životu kao ljudi, čime smo obremenjeni i kao pojedinci i kao narod. A mi Srbi imamo razne krstove, razne muke. Nosimo ih, a naravno i svako ima neki svoj lični krst i podvig, i lični i porodični. I potrebna nam je blagodat Božja, potrebna nam je pomoć svetelja naših da to zaista nosimo, taj krst životni. Imali smo sada i imamo, nažalost, još uvijek ovu pandemiju, evo, koja nam je poznata dobro svima, i prošli smo kroz to iskustvo, neko ovako, neko onako. To je jedan dodatni krst, rekao bih, možemo reći, za čitav sve je danas. Svi se ljudi susreću sa tim novim, nešto što juče nije bilo. Kao kad dođe poplava, kao kad dođe najezde tuđinaca, kao što kad dođu ratovi. Onda se sve promeni. I u takvom jednom stanju živi današnji svet, promene neke. Sve vrednosti koje su do danas vredile ne vrede više. I putevima kojima smo hodili ne možemo danas hoditi, ili od sutra ne možemo. I mnogo toga se novoga dešava drugačijeg. Izbunjuje nas. Mnogi smo zbunjeni, mnogi ne znamo šta da činimo. Oslanjamo se na ljude, oslanjamo se na nauku, oslanjamo se na dobronamerne ljude koji žele da pomognu. Ja bih rekao, i mi u ime crkve govorimo, treba na prvom mjestu da se oslanjamo na naše svetitelje. U ovo naše vreme mnogo puta se javljaju svetitelji, pomažu. Sveti starac Pajsije se mnogo puta javljao u naše vreme. Starac Porfirije također, sveti. Starac Jakov Calikis u manastiru Evi. Videli ste na televiziji, čitava oblast na poluostru Evi izgorela. I sve je izgorelo osim manastira Svetoga Davida prepodobnog, gde su mošti Svetoga starca Jakova Calikisa, gde je njegov grob. To čudom Bog je zaštitio taj mali manastir da ostane svedočanstvo istine. Pred očima nam se događaju čuda, mi to ne prepoznajemo. Mnogo puta. I zato kada dođe nevolja i kada dođe muka i kada dođe nešto što ne možemo sami nositi, onda u stvari treba da zaista vapijemo duboko Bogu i svetiljima njegovim i prepodobnoj Mati našoj Paraskevi i drugim svetiljima iz roda našega, Svetom Vasiliju Ostroškom, Svetome Savi i mnogim drugim prepodobnim ocima koje smo upoznali za vreme svoga života. Oni nam pomažu. Oni su naši lekari duša i tela. Mi poštujemo zemaljsku medicinu, naučnu, ali Bog može mnogo više učiniti nego što mogu ljudi. To je prepuno evanđelje svedočenja kako je Gospod Hristos sve neizlečive bolesti u svoje vreme, gubu, kakve se druge nisu bile bolesti u to doba. Sve je isceljivao jednom dodirom ruke ili jednim blagoslovom. Tako i svetitelji naši. Tako je prepodobna Mati naša Paraskeva, koja se upravo javljala starcu Jakovu Calikisu dok je bio kao dete i poučavala ga duhovnom životu. Kaže, kad je on došao iz njegovog žitija se, kaže, kad je on kao dečkić od 9 godina došao u crkvu Svete Petke, koja je bila malo izdvojena na brdu da se moli, onda je vidio jednu monahinju u crno obučenu. Pa kaže, ko si ti? Pa kaže, ja sam svetiljka kome je posvećen ovaj sveti hram. Prepodobna Paraskeva. I tako ga je poučavala duhovnom životu, govoreći s tome da će on imati veliku misiju, da će biti svetelj crkve, kao što se kasnije izbilo. Ima mnogo puta
da su ljudi u snu videli prepodobnu Mati Paraskevu. Javila se, nekom je rekla ovo, nekom je rekla ono. Naravno, snova se treba čuvati, jer mogu biti iskušenje, ali mnogo puta ljudima, blagoobraznim ljudima, svetim, javlja se prepodobna Mati Paraskeva, poučava ih. Kaže, kada je jedan veliki podvižnik ruski u vreme Drugog svetskog rata, koji su izbegli od bolševizma iz Rusije, prepodobni, možemo slobodno reći, Avrosije Miljkovski, iguman manastira Miljkova u Brančevskoj eparhiji sada. Kada je on bio rukopolagan u manastiru Petkovici u Šabačkoj eparhiji, onda je videli su prepodobnu Paraskevu kako stoji prilikom njegovog rukopoloženja. U crkvi stoji jedna monahinja, čak u oltaru stoji i gleda. Oni su gledali nju, ona je gledala njih. I tako u mnogim drugim manastirima koji su posvećeni Svetoj Petki vide nekad monahinju, stoje u stasidi, stoji monahinja jedna. Ko je to? Prepodobna Paraskeva. Čak se u jednom manastiru, ja sam bio kao, tamo kao student, javila prepodobna Mati Paraskeva, rekla, zovite mi igumana da maskina, da mu nešto kažem. Ima mnogo tih primjera, mnogo slučajeva. Zaista su svetitelji nama, braće i sestre, blizu. Ako mi jesmo blizu njima, i ako mi jesmo blizu Bogu po svome životu, onda svetiteljima se obraćamo kao braći i sestrama. Bliski smo njima. Po životu ako jesmo. Onda nemam zadušku. Ako nisam po životu, onda ja u stvari sam imam neku blokadu, nemam slobodu u molitvi pred Bogom. Kako ću ja da se molim? Ja sam čovjek nedostojan, ja sam nesavršen. I tako dalje. Imamo, dakle, ličnu duhovnu borbu, nemamo slobodu da se Bogu obraćamo kao sinovi i kćeri. Nego nekako, otkud znam, ne znam, nija, povučemo se, ćutimo. To je u stvari ta borba duhovna koja postoji u nama, u kojoj treba da se izborimo i da budemo zaista slobodni pred Bogom, ali junaci pred Bogom. Kad smo u molitvi, mi smo junaci pred Bogom. Svaki put kad dođemo u hram Boži, to je jedna poprišta, jedna borba duhovna. I mi sveštenoslužitelji koji služimo, i vi i drugi koji ste u crkvi, svi zajedno, smo narod Boži. I izlazimo pred lice Božije. Pričešćujemo se živim Bogom, kao vi danas koji ste se pričestili, mi danas u svetom oltaru. Na taj način mi pokazujemo da smo narod Boži, da smo jedno sa Bogom i jedno među sobom. To je ono danas što je sveti apostol Pavle u apostolu govorio. Nema više Grka i Jevrejina. Postajemo jedan čovek u Hristu. Kroz upravo molitvu, post, podvig i sveto pričešće na prvom mestu, braće i sestre. Postajemo jedan čovek u Hristu, jedno telo Hristovo. Crkva Božja, crkva Boga živoga i crkva Duha Svetoga. Eto, to se sve događa na svetoj liturgiji. Tu su i naši svetitelji. Prepodobna Paraskeva i drugi naši svetitelji iz roda našega. Evo ovde slikan sveti car Uroš, sveti Stefan Dečanski, mnogi drugi, sveti vladika Nikolaj, sveti Ava Justin Ćelijski. Svi su oni sa nama, samo mi trebamo svojim životom da budemo sa njima i on će nam pomagati. Onda ćemo, ovi ću završiti, onda ćemo biti zaista mudre devojke iz Evanđelja koje smo danas čuli. Mudra devojka je mudar čovek koji živi i brine se o spasenju svoje duše. Brine se o svome spasenju. Ne gleda samo okvire zemaljske, nego gleda i okvire nebeske. Posle smrti kuću, šta će biti sa mnom? Dakle, ne prestaje život smrću, braće i sestre. To moramo, tu zabludu moramo jednom zaboraviti. Biblijsko viđenje sveta je da čovek je stvoren za večni život. A smrt je samo prolazak ka večnom životu. Jer je Gospod naš Isus Hristos pobedio smrt upravo svojom smrću na krstu na Veliki petak, ali je trećega dana ustao iz mrtvih na Vaskrs. E to je prolaz, to je Pasha, to je naš put kojim idemo u večni život. Mi pravoslavni hrišćani koji smo kršteni u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. To je naša perspektiva, to je naša eshatologija, to je naša vera. To je naš put spasenja. Ne grob i kraj, ne grob i smrt, nego stvari grob, ali večni život, ustaje se iz groba.
Jedino, dakle, mi hrišćani pravoslavni i hrišćani uopšte, možemo reći, verujemo u Boga koji je vaskrsao iz mrtvih i grob njegov je u Jerusalimu prazan. Tamo grob Hristov koji je bio u Jerusalimu, to je jedna mala crkvica sada, zove se Kuvuklije. On je prazan, nema tela. Kao što su došli apostoli, došle mironosce, u nedelju rano ujutru na grob nema tela. Hristos je vaskrsao. A drugi učitelji koji postoje, filozofi, razni drugi, veliki osnivači ovoga pravca, onoga pravca u istoriji, u društvenim naukama, grobovi njihovi su tu i dođeš, pokloniš se grobu. Tu je njegov grob i tu su njegove telo, njegove kosti. A naš Bog u koga mi verujemo, njegov grob je prazan grob. Jer je vaskrsao iz mrtvih. To je naša pobjeda, braće i sestre. To je naša nada. Dakle, da i mi idemo tim putem, putem večnog života. Eto, tim putem nas vode naši svetelji, prepodobna mati naša Paraskeva i svi ljudi čestiti, blagočestivi, sveti, kanonizovani i nekanonizovani. Mnogi neće nikad biti kanonizovani, a sveti su ljudi svetoga života. Eto, da da Bog svako dobro, da se držimo, da se Bogu molimo, da budemo jedno jedni sa drugima, da praštamo jedni drugima, da zaista među nama vlada hrišćanska i bratska ljubav. Živeli, Bog blagoslovio i svako dobro darovao.